Aktivna uloga medicinske sestre u zdravstvenoj zaštiti jedne zemlje osnov je za zdravo funkcionisanje celokupnog sistema. A njena obrazovanost, profesionalnost, efikasnost u radu, posvećenost, saosećajnost čine je jakom u složenom lancu svakog segmenta. Danas je 12. maj, Međunarodni dan medicinskih sestara koji se svake godine obeležava. I mi smo izuzetno sretne što imamo svoj dan, što ljudi treba da shvate koliko je naša uloga bitna uopšte u medicini, kolika smo mi karika i kolika smo mi spona sa lekarima. Medicinsko osoblje dalo je velik doprinos u suzbijanju infekcije koronavirusom. Oni su bili ti koji su se našli u crvenoj zoni i bili su na udaru svih ovih talasa koji su nas pogodili. Kada je počela epidemija, svima nam je to bilo nešto strano, nešto novo, prosto smo imali neku dozu straha šta će se to dešavati, kako će se odvijati. Međutim, posle određenog vremena, kad smo ušli, prosto sagledali sve činjenice i situaciju, saživali smo se prosto sa tim. I što se tiče sestara, Boga mi veliki doprinos je bio u tome, pogotovo od kad je počela vakcinacija u našem domu zdravlja. Na vakcinalnom punktu u Novoj Pazovi medicinske sestre i tehničari ovaj datum obeležile su radno, a na kraju smene, u skladu sa epidemiološkom situacijom, počastit će se kafom, sokom i kiflicama.